Pa nisu ni gosti kao nekad, ni dobar dan niste rekli. Ole, brate, suprotan mi za podsjetak me. Mi govim po pionu. To gdje mi nezi? Bog bolje. Neki put ne vidiš ni beka na prvoj ligi da uradi, nego napravi potez više. Ne možeš tu potez, gurneš. Njegov je centar šute, nema dobro poizatora u špicu. Kaže on isto da ima problem malo sa špicom. Nema te. Dovedu sad na polcu noga. Pomisli da su ključe gore. Vi misli da može stigne. Sljedeća blizu. Može! Ne ruke!
Da, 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 gol.
situacija, ne možeš polako. Gdje me polako? Ne, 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 to priči malo. Da. Ha? Ne možeš, vidi. Dobro. Ajde, ajde. No, što? Thank you.
14-ica spava. Spava 14-ica. Ne predviđam. Oduži to jače, slobodno. Dobro je bilo, Unko. Oduži mu jače, slobodno. Dođi ovdje, dođi ovdje, bolan!
Ne, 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 ne
Brže, četvorka, oslobađaj se, brže igraj to. Došao i nije ga ispostao i on posle ostao. Treba stići. Lako je pao. Ja ga niko ne bi spilo. Njima znači onaj pomoć iz tebe. Imaju reflektori. I nemaju 6 bodova. Idi da nemaju da napraviti 3 bodova. Ne, opet isto.
kontra. Da. Došao bi pred njega. Čisto, čisto. Evo, došao bi pred njega. Čisto, čisto unutrašnji pas. Može! Koji bi da zvoli. Bravo! Kontra, bravo, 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 bravo! Ovaj Nušović je to nigde još uvijek. Unko, hoću gol iz prekida, nemoj da mi tamo... Spavaš. Elo. Plaćam. Svaki gol imaš duplo pivo, ajde. Ajde. Samo ti ne smeš pivo jebi, možeš jedno da popiš. Posle prvenstva pišemo mu recept. Da. Pa ćemo lako, ej, radio, da ti pišemo. Jel. Lako ćemo da pišemo. Pa ne, ovo što žuti. Dobro je, išao je. Desetka na podruba, ti to što jače. Specijalnična. Da. Nisam pogledao sam u tebe, jedno sam moment kad to pada. Bravo. Sada ne zaboravim, vidiš. Čim ima, ima jedan kontakt, vidi igrača. Ne treba ti još jednom, pa on. Guraš ovoma i ideš nastaviš. Znači, čisto mu samo to napomeni. Znači, ovo ti pričam. Znači, to sad nije on ništa pogrešio. Ali ako ćeš da ubrzaš igru i da budeš pa... Ovo usporavaš, znači, pogledao si ga, dao si još jedan put kontakt. Kako si ovo? Tako je. Si dovoljno kako uradio. Pa, e sad, tako i ovo. Digo si glavu, vidiš igrača, gura i na stari kretnik. Znači, čisto mu napomeni, kaže, bio mi je trener. To, znači, čisto ti kažem, ja to, ja vama kad digaš glavu, gura lopu i nastavi kretnik. Ovako si dodao potez više i već kasnija akcija. Za viši rang. Ovde će da prođe to. A neće ti proći gore. Mislim, znaš šta? Kada će ti trener, vide majstore, što ne odigraš to loptu ranije. A može. Drugo je da on digao glavu pa ovaj zatvoren, pa nemaš rešenje, onda ponesi. Ako misliš za viši rang, to je to. I meni to malo treba da vidim, razumeš? Sad neko koliko gledam, misli to je normalno sve, kao sve u redu. Jeste? Ja, gore, sad ćemo gore. Gore je to, kasniš i uzmeti loptu. Tako je. Više nije ta situacija. Tako je. Eto, čisto neko da ti... To je sve za dva nivoa više tamo. Za dva nivoa više je tamo. Tako je, brate, za te sitne. Ajde, pogledaš to, izgleda kamo. To je kvalitet. Zašto kaže ovo igra u srpskoj ligi, ovo i drugo? Ajde! Nije to džabe. Nije, svi misle to kao ja bi tamo. Kad dođeš tamo vidiš koliko si spor, koliko ne možeš da odigraš ništa. Vlada! Vlada! Ajde! Dobro, skočilo. Sad tek malo ušu u utakmicu. Ovo nije ima nešto posla. Stop! Veđa, veđa! Može biti.
Tako je, bravo. Bravo! Mora da napuno li 16. Bravo, Offside. A 2-0, 2-0 najgori rezultat. Samo sami sebe umrdaju. Nek daje mi rečeno sami sebi, to je jedan razmišljeno. Ovi što su sa strane, ja bi ga i ne bi niko vratio samo. Ajmo, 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 Terzića pa sad 3-4 puta ne svira. Ne, ovo je morda svira. Ovo, 3 puta ne svira čiste faule. Da, ovo je upečatio. Ovo je 2 neće. Znači, to je u 16. Bez obzira što je tako. I nisu jaki faule. Ovo je baš bio jak faule. Ali onaj prvi šut je trebao da je bilo. Ajde, go, Uko! Zaleti se! Ide bro, pičku, mani, ko baba ideš na skok. Ti kako on, ko možda da go, i koliki je. Ureče ga. Bravo. Tako lako zakorio.
Ali, ne zgudan iz tere. Dobro, dobro. Dobro, dobro, samo budi utakmice, nemoj se opustaš. Viš kako skače lopta. Eto ti. Daleko si, ne isti da. Bravo za ovo. E, sad ovaj pet. Primi. Ne se ovaj keca, treba da uđe tu još. Ja, koga čuje? Šta stoji tu? Pa, zato što staš. Mora da uđe tu. Bravo, dječko. Nisam vidio manje golmana, jebeš i mater srpsku ligu. Ni da je rukomet. Ma, gde će, kada. Svaki ozbiljni šut, to je gol. Zato nije ni čudo što su predzani. Ajde, kecu, ključi sad po liniji, ključi slobodno. Ja samo njega imam odgovor. Ne, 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 ne,